Selam i pozdrav, jeste Dobrodošli u naš dobro? novi video. Dobrodošli u naš novi video. Kraljica. Mi se malo vozimo, ja i moja Elma. Idemo do grada. Pa Da. 7 dana nismo bili kući pa nam fali vode i svašta nešto. Da. Ajde s nama pa ćete vidjeti gdje smo i šta Tako smo i gdje je. ćemo i šta ćemo. Vodimo vas s nama, kao i uvijek. Tako je. Idemo malo. Nećemo šetati jer nam baš i nije neko lijepo vrijeme, iskreno. Pada kiša. Kiša nam pada, ali toliko ćemo dobro. moći obaviti. Autom smo pa ajde Maja, malo da kupimo vodu i to što nam je pročačkamo s potrebno. vama. Malo da pričamo. Malo kako kažu Malo da podijelimo s Istrijani, vama. da pročakulamo. Jel? Čokolamo, da. Izvinjavam se, mene auto vratio malo. Ja idem malo. Da. Onda dobro. Gersteten, Hadenheim pada kiša, Ja, malo nam je ružno vrijeme. ali dobro. Biće. Jučer nam je bilo jako toplo Da, baš je bilo toplo jučer. i prekjučer. Ali A, danas je nekako toplo, Valja, samo neka sparina je. sparina. Sparina je, da. Znate šta ljudi? Ova moja Elma ludo vozi. Zato sam se sad nasmijala. Znala da ću Ograničenje joj ja reći. 70. Elma 80. Da, plus 30. Plus 30. Ju. A slučajno nije bilo namjerno. Ja nisam mislila vidjela. 10, ono, 30 više. O, moja Ne Elma. veze. Evo, smanjila sam brzinu, vozim po propisima. Inače ja vozim po propisima, ali nekad teška mi noga. Aj, moš misliti. Ma ne vozim ja brzo, ja se bojim brzo voziti. I tako ja kad sam položila, prvi put sam išla sama, kao idem na obilaznicu, živjeli smo u Osijeku i znaju svi koji su tamo, ima obilaznica i ja idem obilaznicom i rekao, aj sad Da, da bila probam. za Porta Novo, ja. Da. Ajde idem da probam. Ja gaz, ono ograničenje 100. Brza cesta. I ja gaz. Joj, kad sam ja vidjela 186, rekao mići nogu s gaza, ja umrla od straha. I od tad više nisam vozila. A tad si u stvari najbrže vozila, jel Ne, tako? ovaj auto sam vozila 210. Ajme, meni kad si Ali to ga je jako vozila? kratko i to tu na ovoj cesti. Ali to sam samo htjela probat. Teško, meni nisam ni znala, bolje mi je da nisam. Sad nije bilo 210, nego je bilo 207. Nemojte ljudi voziti Ne, brzo. ja sam samo htjela da probam da im kakav je osjećaj, ali nije ništa poseban osjećaj, umrla sam od straha, tako da ne vozim ja tako brzo. Ja nisam baš tako za neke stvari. Volim ja adrenalin i te sve neke stvari, ali vožnja mi je nekako nema potrebe da se vozi toliko brzo, jer stvarno u svakom slučaju je bitno da stignete čitavi na odredište, a sad hoćete malo zakasniti ili nećete, to je manje bitno. Jel' tako, Buterka? Joj, i tako da mi Eto, naravno ja ljudi sam moji. malo lucka. Luda Elma. Kad ti rođena Muterka kaže da si luda, šta da vam kažem drugo? A dobro. A vidite, pogledajte facu, molim vas. Pa da, zamišljena sam sad šta si mi rekla, Bože sačuvaj. Neka čovjek bolje da ne zna. A rekla Svako sam ti da dragi sam Bog da vozila čuva. preko 200, a sam možda bila tiha. Ma nemoj, mogerice jedna. Dobro, babu sam rekla. Baba rekla, nemojte više raditi. Nemoj me sikirati. I to je to. Luda moja. A dobro, idem. Dobro ljudi moji, vidimo se u nastavku ako Bog da, eto. Sad ću dobiti Idete s bacuna nama iza kamere. svakako makar. Da, cijela si plava, blago majki. I ti, Šalim se. Haso. Šalim se, ljubim vas ljudi. Hvala vam Ljubimo što nas vas. gledate i ostavite nam lajkić i Vidimo se. komentarčić. Vidimo se u odmah. nastavku. Evo nas ljudi, došli smo kod Čike Turčina. Kod Čike Turčina. Molim lijepo, tamo iza. Velika mi, brate, glava, ne vidi se ništa. Stavila sam ti, kraljice. Došli smo kod Čike Turčina da kupimo paprike, jer smo sve pojeli. Joj,
ali pada kiša. Pa ako vam slučajno kapne na kameru, ja se izvinjavam. Idemo, jesam ja zaključala? Jesam, zaključala sam auto, ja. Direktno mi na trepavicu. Direkt. Idemo da uzmemo kolica. Oš ti muterka? Kao zajedno guramo kolica jer je uzbrdica. Gledamo li? Hajde. Muterka kaže idemo unutri. A trebam nešto. Izvinjavam se, ja znate da ja ne znam. Da nam neće copyright udariti. Neće valjda. Halo. Već me znaju, kad uđem s kamerom, ljudi me znaju. A dobro, mora da me znaju, jel tako muterka? Koje? Ipak smo mi Mašević family. Došli smo, moramo da kupimo malo mesa. Muterka me ubi s torbom. Mislim, ubi ja nju i ona mene i tako uzduž i popreko. Šta ti kažeš, muterka? Kaže Ismini El Medina. Ne, zašto? Ju. Sad sam dobila lekciju u autu, samo da znate. Pa moraju ljudi znati. Moraju. A moraju, ja nisam jako vikala, malo sam se. Malo je vikala. Ja sam rekla dobila sam lekciju. Vraćamo se odmah. Šta nam treba? Mamita nas snima. To muterka. Und, Mama, šta trebamo još? Hoćeš tu džigericu? Hajde. Rind, wie heißt das? Diese Ding? Steak oder Leber? Leber. Rinderleber, heute keine. Nur Lammleber habe ich ja. Janjića? Janjića. Nein, danke. Šta još? Pa uzmi si jedno bar 5 kila. 5 Kilo Hackfleisch. Aber normal Hackfleisch durch fertig. Bisschen Speck bekommen. Heute bis 17 Uhr. Aber so ist diese vielleicht Angebot mit Hackfleischbar. 11,99 pro Kilo. Pa doćemo, Milan. Nein, danke. Also, wir haben Ima aber- kući, ali... Das geht so bei uns. Noch mehr. Ja. Ja, genau. Brauchen wir nicht. Još To je to. das war. Okay. Mama mora da plati. Ajde, Ja pričam, mama plaća. plaćamo pa se Vidimo se odmah. vraćamo. Evo nas ljudi, završili smo sa... kupili smo meso, evo nas, ste čuli? Evo nas u frižider. Sirko. Šta se to gleda? Boga mi ljudi skup sir. Kao neke akcije vamo tamo. A dobro jeste akcija, pa eto. Može muter. Mi inače jedemo ovaj pejnar i ovaj jorem. Muterka jorem nam je 5 eura na akciji. Možda nam je bolji taj, a? Jeftiniji je, baš nas briga. Ali ćemo uzeti, da, ovaj dolje ti je. Ovaj od 60%. Ajde, stavi. Da, pa 5 eura, zašto da ne? Inače je 8. Ali imamo mi već kuće, ali dobro, ajde. Boga mi ljudi, ovdje je hladno za smrznice. Euro 30, euro 29. Da, evo sad ću ja približiti se tamo da muterka ga zaokruži. Evo. Turk paprika. A pogledajte, na primjer, ova, puno tanja što je, ništa ne valja. Ona je 2,5 eura, a ništa ne valja, plastika živa. Jel' tako? Jeste i čuli, sad se naljutila što ja ometam. Izvinite. Ne ometam te. Ovdje se čuje ova klima, nadam se da nas čujete dobro.
Sve redom. Nema veze. Ali piše da je 99 centi. Da. Onda ću ja vani uzeti. A? Ali piše euro i po i euro 99. E pa. Pričamo o paradajzu, samo da znate. Da. Vani je pisalo neki paradajz 99 centi. To je dobro za sataraš. Aj muterka ti uzmi. Mi volimo ovako. Ja znam da vi volite ovu tursku radnju. Hrenovčice. Imamo jedan taj paket tih malih, možda one debele da uzmeš. Ove što su... Da, te imamo. Ove su dobre. Evo pogledajte. Ove su fine. I na akciji su 4,5 eura kila. To je jako povoljno zato što su inače hrenovke 7 eura mislim. Jel tako muterka? Budu 7. Pa da. Ima ljudi, ima i naših proizvoda od Čajne ove. Sad ću vam pokazati. To je sve iz Austrije, ovo Brajlović. Mislim nije plaćena reklama, ali ajde. 7,5 eura. Taj Čajna kulen ima suđuk sa bijelim lukom 7,99 i obični suđuk ovaj je 7,5 eura. I ovo su ovaj kao kosovski suđuk što mi uzimamo. Haso jako voli kad se isprži taj suđuk. Mislim volimo i mi, jel tako muterka? Mi se ne bunimo isto. Pa uzimamo eto to. Dosta je skupo. Skupo je, da. Nismo baš. Mislim sve je skupo, leti sve Da. mala, ali onda jednostavno moraš. Nemamo drugi izbor, da. Ali dobro. Šta da se radi? Čovjek nema muterka. Inače tražimo ovdje, uvijek kad dođemo tražimo jogurt, ali ga nema. Tamo bi trebao da stoji, ali ništa od toga. Dobro narode moj, mi vam se odjavljujemo na par sekundi, znači ovdje je toliko hladno. Da. Pogledaj ovo, izlazi mi onako kao para, kako se to kaže? Hladnoća. Nije bitno. Uglavnom razumijemo se. Odjavljujemo se na par sekundi pa se vraćamo odmah. Evo nas ljudi. Riješih smo. Hajde. Evo ga. Ja hoću brže da krenem, da se okrenem. Da krenem, da se okrenem. Polako, a? Eto, kupili smo malo mesa. Jesmo da malo mesa. Malo paprika, pa nešto. Pa da. Kad nam je tu nešto najsigurnije kod Turčina smo navikli. Mada ima u stvari i u Neto tih salamica i to što mi kupujemo, Da, ali to. mesa smo baš navikli tu, a ljuti paprika ne možemo ni naći i da Nigdje, da. hoćemo niti u drugu trgovinu sem kod Turčina. Tako da smo kupili kod Turčina paprika za ljuti sataraš. Da. Jesmo da. Uzeli tako par sitnica, uvijek čovjeku nešto fali, nešto treba. A da. Kuća. A dobro, sad Isto već to. nismo bili ni 7 dana, već sam rekla Da. kući, pa onda... I to što smo Da imali u nešto kući i što je fali. moglo Da, ono i da da. se pokvari i sve smo ponijeli. I nismo ono, jel? Ništa ni ostavljali. Neke stvari normalno, jel, ove koje se ne kvare, to smo ostavili, ali ovako neke stvari nismo mogli, pa tipa povrće i to se bi to kvarilo. Ne može to baš toliko dugo ni da stoji. Malo sam voće, pa sam voće i ponijela Voće. za put i... Jeste. Pa je nekako, šta ja znam. Neka da se to gužvara. ne pokvari. Subota je, ljudi su Subota je, slobodni da. i onda svi navale na kupovinu. Isto koji mi, tako, brate mi. A kad nam nedjeljom ništa ne radi, onda je to, ajde. Moraš namiriti nešto, jel, Ja. što nam treba i... Sad idemo Ja se do snimam Lidla. muterku, ne vidite. Ma nema veze, tu sam ja. Evo je muterka.
Sad ćemo do Lidla, Evo ja mene i opet. moja Elma. Da, idemo do Lidla, moramo kupiti vode i mineralne. Mi u Lidlu samo kupujemo, to ste već skužili, verovatno, rekli smo vam. Da, pa rekli smo. Ali ima nam dosta novih ljudi. Ljubimo vas sve. Hvala vam ljubimo puno vas. što nas pratite i gledate. I što ste nam ukazali povjerenje. Nadamo se da ćete ostati zadovoljni i da će nas biti još više. Tako je, tako je, Lita moja. Tako da, eto, za vas koji ste novi, Lidl je glavna trgovina u kojoj se kupuje voda i mineralna je ova obična. Mi nismo oni koji piju samo mineralnu vodu. Mi stvarno moramo piti ovu običnu. Ja ne znam, ja se ne mogu napiti od ničega drugog sem od te obične vode. Pravo da vam kažem, onako najiskrenije. Ali dobro, ima neko kaže ne može piti tu vodu. Rekao, Bože me prosti, kako ne možeš piti tu vodu? Allah ti dao, Bog dragi, tu vodu. Kako ne možeš piti? Ali dobro, svako ima svoj ukus. Baš. Da kažemo to tako. Što je teško vrijeme. Jako je teško. Toliko je sparno. Jako je sparno, Baš ne možeš disat, brate. Ja ću se tu parkirat da nam nema tamo nema mjesta. Na samom početku puno je sve. Sad već vidim morat ćemo čekat 5 miliona godina. U redu, na kasi. Još ako radi jedna kasa. Mi smo ti ga muterka gotove. A nismo, ne boj se, ono sve je to Ne, za a? ljude. Subota je, ljudi. Subota je, moramo se prilagoditi. Šta da vam radimo? Vi idete s nama, muku mučite s nama i lijepo vam je s nama. Pa je li tako? Sve dijelite s nama. Oni sjede u fotelju, ja i ti šetam. Tako je, udobno Sad vi se nas gledate i smjestite, pratite. skuhajte si kaficu, čaj, Pišite, nešto, komentirajte, kokice. dijelite. Ma šta god volite, hoćete kafu, hoćete čaj, hoćete šta volite, ljudi. Kolače, kekse, šta god vam padne Tako pod je. ruku. Koji meni, baš. vidi se, Hajde mašala. pa ćemo se družiti. Ljubimo vas. Ljudi, lutka je već ušla unutri. Pogledajte. Gdje je muter? Evo je. Muterka pobježena. Pa nekako mi se stvorila buđa, znaš, pa onda nisam htjela da ljudi ulaze. Neće da čeka tamo. Ulaze ovdje, nisam htjela da stojim na vrata. Snimaj ti naš Lidl lijepo, Elma. Snimaj ti naš Lidl lijepo, Elma. Cijene su vrtoglave, kao što vidite. Tobože neke akcije, ali znate kako bi prije ljudi rekli, krompir je sirotinska hrana. Boga mi, moraš imati puno para da kupiš krompire. Luka, euro 70. Da, euro 72 kile luka. Baš jako skupo sve. Mnogo skupo. Ali dobro. Ima tu i nekih akcija. Šparoge su na akciji. Mi ih ne jedemo baš. Neke paprikice, tikvice. Sve to nekako manje više. Šta je to tu, muterka? Kako su velike. Da, ogromne. Polske su. Da, ove su malecke. Ovo su zelene, ove šparoge, ono su bijele, jel? Ja isto da vam kažem, nisam baš neki ljubitelj šparoga. Evo, kila jagoda. 6 eura. A dobro. Imate i pola kile 4 eura, tako da su ove još i jeftine. Bili smo sad u Hrvatskoj, vidjeli smo mi 5 eura pola kile jagoda ima, tako da nekad je tu jeftinije nego tamo. Boga mi, teško. Mi najviše volimo ovaj Lidl. Dolazimo u ovaj Lidl uvijek, skoro. Jedino kad ne... Evo, muter hoće da vam pokaže baby bananice. Pogledajte kako su malecke. Koja je razlika?
Joj, kako su Beba i slatke. mama. Beba i mama. Beba i mama. Ona je kraljica, beba i mama. Vraća, neće ni jedne ni druge. Ne jedu je se pa na... Ma ništa ne jedete, djeco moja, ništa. Ja samo kupujem, a ništa ne jedu. Tako da. Ćemo dobiti... Ljudi, ja sam preblizu, ja ću dobiti batina danas. Muterka nam je ljuta, naravno s razlogom, ništa ne jedemo. Ne jedete ni voće, ni povrće, slabo i ti, Hasan. Sorry, muter. Ovdje je Lidlova pekara. Pokaži. Ima puno, stvarno ima lijepih proizvoda i čovjek može naći sve skoro na jednom mjestu. Eto, samo što mi uzimamo kod Turčina, uzimamo te neke proizvode koji su nam baš potrebni, koje ne kupujemo ovako. Mada može se naći negdje ovako i akcija nekog mesa, tipa piletine ili junetine, govedine, zavisi šta. Da, tu je kao mesnica. Što nešto sve poluprazno. Nekakve akcije, muterka, ja ni ne vidim ništa tu. Imamo tu akciju. Ova polica inače akcijska polica. Sve što je na akciji tu stoji. Mada iskreno da vam kažem nešto, mi ništa nije jeftino. Da. To je neki malo veći. Da. Pa veliko pakiranje, 400 grama, 333. Dobro. Ali ništa special, je li tako, muterka? Muterka nam je u šoku. Ko da je muter nešto jeftinije bilo prije tjedan dana. Ma nije bilo, nego tako bi se čini. Vjerujte mi, ljudi, ja sam još uvijek u šoku. Velike cijene i tu. Jako su visoke, ja ne znam. A za Hrvatsku? Ja sam još uvijek u šoku od Hrvatske. Mislim, ja znam da je to tako, ali svaki put, brate, kad mi idemo u Hrvatsku, ja se šokiram na novo. Boga mi da. Zato sam vam rekla da nam je sigurnije. Mislim, kupujemo mi u Lidl i najviše u nekakve salame. To je sve. Mi ne jedemo svinjsko i tako da najsigurnija mi je, jer u turskim radnjama nema svinjsko. I tako da nam je najsigurnije. Što god dohvatiš, što se kaže rukom... Da, znaš da nije ono, nema straha, nema brige. Straha, evo upravo. Ja. Tako. Te salamice i tako, hrenovke, viršleka. Da, imaju ove neke salame. Naprimjer, Haso voli ovu salamu. Haso baš jako voli ovu salamu. Ali imamo je kući, nešto ni ne jede u zadnje vrijeme, nemam pojma. Nešto, ne znam, Bog me ljudi, šta da vam kažem. Sve nešto naopako. Jesu, da. Sad i kod Turčina kad smo bili, da. Sad i kod Turčina kad smo bili i tamo su isto sve izmijenjali i svaki put kad dođemo nešto novo, drugačije. Aj, Bože me prosti. Evo, da znate, da vam pokažem, maslac je na akciji €1,99, inače je €2,19, a sad kad sam bila u Rijeci, 2,19 je bila brutalna akcija, tobože brutalna akcija, inače košta €3. 4 eura, korna. Ma Ja. ima i 3 i 4. Pa da, užas, uglavnom skupo je, baš jako. To je ova Nubone, jel? Ljubona. A ne, to je za mlijeko, to je nešto drugo. Ovaj maslac ti je tu. To je 1,99 €, da. Muterka uzima maslac. Znate da koristimo maslac kad radimo tako neke te... ovo ću da uzmem. Ovo zane. Nešto da vam pokažem. Uzet ću 2. Oprostite što ja idem ovako s kamerom lijevo desno. To je zato što uzimam stvari.
Pa, to jest uzimala sam ovo pa zato. Uglavnom, muterka nam ode, idemo da uzmemo vodu. A vam se javljam, ovo što mi je muterka blizu, izvinjavam se muterka. Idemo tamo pa se vraćamo odmah. Muterka, Nema nam vode. pogledajte ovo, nema vode. Moramo u drugi Lidl ići po vodu. Dobra, ajde ovo idemo. Sad je ljuta. blagajnu. Pa nisam ljuta, ali sad baš da sam mislila da moramo u drugi Lidl. Pa nisam ljuta. Nije ljuta. A dobro, Ok. kupit ćemo to što smo uzeli. I to je to. Idemo Žao mi je, po muter. vodu U drugi Lidl. Javljamo se. Javljamo se. Evo nas ljudi. Muterka i ja smo stigle do drugog Lidla. Vjerujte mi da me uhvati, baš sad pričam majki, neka panika me uhvati. Ovako je bilo kad je počela korona i kad je sve bilo zatvoreno i vidiš nema vode i tako nešto, onda kao odmah nešto se dešava. Odmah neka panika, nemam pojma, mislim ne panika u doslovno kao panika me hvata, ne znam šta ću, ali onako kao da se nešto dešava, mislim možda je ljudima nestalo, možda nije došla pošiljka ili tako nešto, subota i sve to stoji, ali brate, jel muterka? Katastrofa. Tamo Nešto. smo još krenuli po vodu i nema. A dobro, evo došli smo tu u drugi Lidl. Da, sad se nadamo da ima tu vode. Ako tu nema, nešto se dešava. Ratelma. Korona. Mama, vidite kako me zesa. Ajde, javljamo vam se, odmah ulazimo u Lidl da vam okrenem kameru. Evo je, pronašla je nešto što je ok cijena. 3 eura je 4. 4 kile, 3 eura. A tamo je bilo euro 80 ili euro 72. Euro 70, da, 2 kile ili kila i po čak. Nisam sad sigurna. Zaboravila sam. Nije bitno, ali hajde. Mislim, sve vam to nekako dođe na kraju na isto, ali hajde. Allah da pomogne. Idemo mi odmah tamo gdje nam je voda. Idemo tražiti vodu, obavještavamo vas ima li vode, nema, ili se dešava nešto, ili počinje rat daleko bilo ili nešto. Ne znam. Šta ti kažeš, ne dešava se ništa? Ma ne, šta se bojiš to? Šta ti? Ja se bojim samo rata. Ništa drugo. Bože me, prosti, ona korona mi je bila manje problematična od ovog rata. Gledaj. Našla si nešto? Hajde. Koliko košta to? Eura Da. 49. Ovo je ekstremno dobra cijena ovog sredstva za pranje. Eno, muterka je već zgrabila svoje. Pa to je to, mislim. Mi u stvari ne trošimo pare, mi štedimo pare. Jer mi kupujemo duplo za istu cijenu. Jel' tako, muterka? Šta da vam kažemo? Ovo je drugi Lidl, pa je s druge strane ovako nešto se okrenuto, nemam pojma. Uglavnom ja baš ovaj Lidl ne volim, ali moramo da... vidjela sam vodu odavdje, nije rat. Tamo je s druge strane voda. Mnogo sam sretna što sam vidjela vodu. Mnogo sam sretna. To je samo nestalo slučajno vode. A nema sine na ambalaži, možda nisu možda je i stigla voda, nego nisu složili. Ma da, ne da im se da rade. Subota pa kraljica. Ja sam mislila da je tu ravno, zato sam. Da, zato što mi ne kupujemo baš ovdje, ali dobro, ne vezi. Ne volimo baš. Inače ovdje dođemo kad nam je usput nešto, ali hajde, dobro, ne vezi. Poslije, Bože, šta sve ljudi. Pa svašta nešto ima. Neke špagete već napravili. Bijela ti to, muterka. Ne voli nikako to. Ne moram. Ne bi sigurno. Nemam. A dobro, ajde. Pa možda za ove ljude koji nemaju ko da im kuha, pa onda
Ja te. Nemaju jadni ko da im skuha, pa jednu Pa tu da, gotovu praktično je, koliko toliko. Odo smo mi, tu je nešto bučno, previše. Da, neće se čutim si sama, ova žena tu nešto pere, šta mi radi. Mi idemo i vraćamo se odmah, dobri moj narode, ljubimo vas. Evo nas ljudi, kupili smo i u Lidlu vode, mineralne, pa nešto. Riješih smo, I jako je velika gužva, Jako velika subota gužva je. i užasno je. Čekali smo 100 godina. Ja Da, kažem na mami, blagajni rekao, ajde gužva. doći ćemo kao ranije kućima. Koji ranije, Da. nema šanse. Ko di ranije, kad ranije. Ali Dobro, eto, obavili smo, kupili smo šta treba. I upeklo je nešto. Sad idemo ovo. kući. Vidimo se u nastavku, ako Bog da je, sparina je neka. Ja, meni. Kiša je padala pa je sad toplo, pa... Da, dobro. baš je jako nešto teško, bože mam, prosto. Jeste, Baš je jeste. dosta onako, nema zraka. Da. Ja otvorila malo prozor. Ljudi moji, Idemo. vidimo se ako Bog da kući. Kad stignemo, javimo da. se. Evo me narode, stigli smo kući. Muterka nam se baš jadna umorila, nešto je nažuljale njene cipelice, pa je morala da sjedne da odmori i da jednu naravno da zapali, da popije kafu. A ja ću vam pokazati šta smo mi to danas kupili. Vi ste nešto vidjeli, vodu vam pokazivati neću, tamo je voda, hvala Allahu, našli smo vode. Ja sam mislila da će se nešto, da se nešto dešava, rekao nije nas niko ništa obavijestio, rekao dešava se nešto 100%, ali nije se ništa desilo, to je samo bilo slučajno takva situacija da u Lidlu nije bilo vode, niti jedna jedina voda nije bila. Ali sam ja pronašla... prolazi. Šta ste to kupili? O, evo šta nismo kupili. Selam ljudi, selam. Svašta Mašala, nešto. mašala. Morali uzeti neke, tako stavili smo cvijeće. Mašala, Cvijeće je bilo na akciji, pošto je ono kao vikend, znaš da ne ostane. Vidi kako je lijepo. Mašala, lijepo miriši. 3 eura, 3,7 sam platila 2 ova seta. Suđuke kupila. Jesam. Evo suđuka. Naravno. Jeste, i Ima ovaj dvije hljeb vrste velik. suđuka. Hljeb Što velik. jedu oni. Jeste, mi Moja to... djeca vole to. Naravno, ajvar. Pogledajte, ajvar. Ovaj. Jako da vam približim. Ovaj ko uprženi cinđur, tako. Aha, i taj, okej. Ovaj. Ali su ljuta oba dva, ajvara. Evo ovo smo pronašli, mislim, mi smo pronašli, platili smo, kupili smo 5 kila šećera, 3,5 eura u Lidlu. To je super. Da znate ko živi u Njemačkoj, u Lidlu 70 centi znači kila. Da, to je ok, pošto je euro 29. Suđuk ste vidjeli, ove neke što jedemo mi, bijele ove kobasice, kao, to vam je chicken i rind, ne znam što kaže. Uglavnom znate Uglavnom, sigurno. ove kobasice Nije, to je- ljute, to su nije. hrenovke, ove Hrenovke malo si. deblje. Hrenovke. Da, pokaži mi. Da, ovo je inače med, ovaj ja koristim. Da vidite, jako dobar. Ne znam da li se vidi. Da, vidi se. Ovo. Jako dobar med. Čekaj ovako, sine. Jesi uspio? To kod Turčina kupujemo. Inače, Od borovih iglica. borove iglice, jako dobar med. Evo sad će baba odmah da ga degustira. Aj, babice. Evo ovako. Bismillah. Babo je inače jedini čovjek u ovoj kući koji konzumira med. Vrh. Vrh. Možda ste vidjeli na snimci, ovdje Elma gdje stoji, uvijek tu med stoji. Da, Vani. tu stoji U med. frižider med ne smije da Ne ide. smije. Babina ova salama što i ja isto ponekad To je ljuta volim. salama kod Turčina, Jest. baš ljuta, Ovo jako su dobra, maslac. tako je. Smo uzeli, to smo vam pokazali. Ovo je sir da- ste kupili, evo sir. Jeste 5 eura. Nema iz pazara, svi obećavaju ništa od mojih Niko nam pazaraca. poslao nije ništa. Ništa. Moramo da se... Evo, 2 sira, A ovaj gel gel za tuširanje, vas. muški. Ove ribe, nekad nam dođe pa mi za večeru onako uzmemo po ribu, a na akciji su ove ribe inače koštaju 2 eura, sad su euro.
makarone, Makarone. To je špagete, isto bila akcija neka. Ovaj sir jedan, muterka ja volim. još makarona druge vrste, Jeste. Vrhnje za kuhanje je bilo. luk. To babi nam uze tamo da mi... Ariel, prašak za pecivo sam htjela reći. Pa u kuhinji ja s Arielom, mislim. Ariel, Babo će to uzeti. možeš babice. Ovo je pokaži ovo. Evo. Uzeli smo meso. Vidjeli ste nas kad smo bili u mesnici. Uzeli smo 5 kila bijelog mesa. Babi, 8 eura je kila mesa. Poskupio, a? Jeste. A 7 je bio. 7,99 je kila. A ništa, niste mu 99 rekli. centi je paradajz. Niste mu rekli. On nam je sam dao popust na piletinu. Jel? Inače, kila piletine 4 eura, on nam je dao po 3,5. Znači za 7 eura, po 7 eura mi je dao. Ne, piletina, ona druga piletina. Aha. Ovo A nam je kupili ste da i doplatilo. ove 4 eura kila. Da. Bataka. Nemoj me se... Allaha mi. Po 3,5 Reci nam je to, dao, ajde. pošto smo kupili. Ovo je 99 centi je paradajz. Jako je dobar, vidiš kako neki Da. lijep. Da. To mi za sataraš i to, ovo je... Naravno, isto. paprika, Paprika, to. ljuti. Bez toga Evo, ništa. koliko su paprike? Euro 29. Euro 29. A one neke tanke, one osušene, Euro 2 i nešto. 29. Ovo su slatke. Ovo su muterka i Elma jedu. Evo i. Jeste. Uzela sam ovo za Evo vam Ane. pranje ovo. Ovo za Jeste. pranje da Ovo je vidite. babi 8 eura i nešto. Jedno. Dobro, babo, šta ja znam. Dobro, bilo je 15 zato. Uzela sam ovaj šlag da imam, ali sam ovo našla, nije bilo jako dugo vremena kod tučina, ovo za kuhanje. Pa sam uzela to vrhnje. Uzela sam ovo vrhnje, to mi za nešto treba, to ću vam pokazati na Elminoj kuhinji. Sidite tamo i gledajte, pratite pod budnim okom. Ovi neki supa, znaš da mi volimo ove podravkine juhe. To dobi moj narode, ovaj limun za pranje kuhala. Znači, batak 4 eura kilo. Jesu Allaha. Boga mi. 10 kila bataka. 35 eura. Ja, 10 kila bataka smo kupili i 5 kila bijelog mesa, 75 eura. Strašno. Ništa. A ti baci mi je dao te batke pod 21 euro 10 kilo. Jeste. Da. A sad 35. Znači, poskupila je Mislim, za Elmina druge, kuhinja. Tako je, Elmina kuhinja lagano poskupio, to skoro duplo. Molim Ali lijepo. dobro, eto. To je Sitnica to, malo, moj narode. 200 eura. To je to. Da, bez mesa. Pa kažem. Bez Ovo, mesa. kažem, za ove tu. Ništa. Niš s ničim. Ne. Makarone jedemo, makarone, sad je malo, Makarone malo jedemo, salame. malo salame. Ništa ljudi, To je vi to, ste snimali Marija. šta tamo u gradu, jel? Jesmo. Da, joj, babi, ja misla rat. Što nema Nema vode. vode. Aha. Jedna voda nema. Ni mineralna, nikakva. Vide narod. Rekao, ako sad nema u drugom Lidlu, muterka, panika. Muterka se smije. Pozdravljamo vas, hvala vam što ste tu. Ljubimo vas puno. Eto, odjavi taj video ako imaš već Hoću. nešto Ima snimala, materijal. znaš da- I samo da naglasim za ljude koji su u Njemačkoj, u Lidlu vam je toalet papir, Aha. ovaj ogromni. Evo Mi ovaj. inače koristimo samo ovaj bijeli, zato što oni sa mirisima i ono to nije zdravo i nemojte to da koristite, molim vas. Ovaj je dobar, Ovaj je običan bijeli, 32 komada, 9,99. to nije puno. To je baš dobra To je cijena. 4 eura i nešto, košta 10 komada inače. Da, 4 Da. eura 75, 10 Tako je. komada košta. A ovo je 10 eura 32 komada. To je to. To je to, dobro moj narode. Ja vas ljubim, selam i mi Selam pozdravljam, svima, svi vas hvala vam volimo. što ste tu. Hvala Like, vam što ste- share, subscribe. Subscribe, Ako vam tako se je. sviđa ovo, ako vam se ne Tako sviđa, hvala vam opet što ste pogledali, to je Tako to. je. Ljubimo vas i gledajte nas u sljedećem videu. Do tada, pusa!